dobrodošli u moj novi vid. Danas gledate video u šumu. Da gledate kako se vuču drva. Kako se radi kod nas u Srbiju. Sad kaže, došao sam iz Austrije da zaradim neku paru. Kaže, mora se radi svud. Evo. Da vidite. Razvučena sajla. Sad će samo da gruba. Ja ga majstor. Paćenik, nije majstor, paćenik. To je iz Beča. Došao u Srbiju da zaradi. Ostavio Austriju. Ostavio papir i došao da zaradi u Srbiju. Evo kupio traktorče i radi u šumu. Evo sad će da vidite kako vuče drva. Evo. Ovaj trupa se vuče. To su te muke. To su te muke kad se zaglavi. Koji kaže da je lako u šumu, eto. Evo. Sad se zaglavilo drvce. Opa. Znači da kad povuče ti sam možeš poslije čakati, ne? Koji bi svi. Evo koliko drva sad zakačinjeno se vuče. Evo hela. Tehnologija. To je tehnologija. To je tehnologija. Da. Jebala. Zakačilo se drvo. Udarilo u drugo drvo i neće da krene.
To su te muke. Vidite. Da se zaglavilo. Udarilo lupanje. Šta neće da ga poguramo? Šta neće da ga malo ručno poguramo? Tehnologija. Sad bi trebalo da ide. Evo ga. Stigo. Vidite kako se zarađuju pare. Šta je muka, a? Šta je muka, a?
Kako se lako zarađuju pare. A? Kako se lako zarađuju pare. Da. Da, ovo nije nešto teško. Koji voli, samo nek dođe. Ko voli neki zam. Pa što? Vidite. Vratio si iz Beča da radi u šumu. Ostavio papiri, došao u Srbiju da radi u šumu. Imao me klan. Čekaj, ajde da dođe neki stariji da radi, ali ovaj došao, s koliko godina si došli iz Austrije? Koliko si imao godine? A, Imao sam 20 godina. 20 godina kad došli iz Beča. U 20 godina? 20 godina. Da. Ostavio tamo i došao u Srbiju da vuče drva. Kupio traktor i sad sa pritisavlje na kamenje. Evo, sajla, vidite tamo gdje treba da siđe, da bi došao do drveta. Poslije kaže, lako se zarađuju pare. Sve to treba se zamučiš, da se mučiš, da zaradiš pare. Handy. Koja to budala? Evo sad ću da vidite. Sad ću da vidite kako se vuče. Evo onaj od dole. Ovo je do dole, sad treba da izvuče. Sad je pakuje tako, pakuje. I onda sve uveže i vuče. Vidite. Kako gleda šuma. Ovdje.
sad možeš.